Ajde, ja. Na sebe, tako je, zadrži ga, ne da to krene. Bravo, tako je. Odlično, diži gore. Mijenjaj. Ajmo brza promjena, šta se šećete? Možeš, ajde, ja. Ajmo. Ima li umora? Pazi Karlo, da su ti leđa ravna. Bravo. Zadrži ga na leđima. Ajmo. Bravo, na sebe, tako je. Opet na sebe, tako je. Odlično. Ne daj se, diži se, tako je, bravo. Odlično, dečko. Diži se, ne daj to. Ajmo dečki, brza promjena. Bravo. Malo kajgana je bila, a? Marinho radi svoje. Ajmo, stisni to. Mijenjaj. Diži gore. Pa nemoj tako naivno uletavati. Probaj ga zadržati. Tako je. Ali nemoj tako, izradi si akciju, nemoj tako panj uletavati. Leđa ravno, Karlo. Dobar.